Dobar dan. Dobrodošli na Speak Academy. Ja sam Aleksandra Ristić, vaš profesor srpskog jezika. Srpski jezik se zvanično govori u Srbiji. Govore ga i Srbi koji žive širom sveta. Sa znanjem srpskog jezika savršeno ćete se sporazumeti, naravno u Srbiji, u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Takođe se jako dobro možete sporazumeti u Bugarskoj i Makedoniji. Na ovom kursu učit ćemo srpski jezik tehnikom imitacije. To podrazumeva da vi slušate, a zatim ponavljate sve ono što ja izgovorim. Ukoliko je potrebno, vratite snimak na početak onoliko puta dok ne budete zadovoljni svojim izgovorom. Na kraju svake lekcije imat ćete po jedan ili dva testa kojim ćete moći da proverite svoje znanje. Prva lekcija. Abeceda. U srpskom jeziku ćirilica je ustavno pismo, ali podjednako koristimo i latinicu. Azbuka i abeceda imaju po 30 slova i svako slovo odgovara jednom glasu. To znači da u većini slučajeva pišemo reči upravo onako kako ih izgovaramo. Ništa lakše. Zdravo. Dobar dan. Dobrodošli. A. A. Auto. Ananas. B. B. Breskva. Bicikl. C. C. Cipela. Citrus. Č. Č. Činija. Čovek. Č. Č. Ćurka. Ćup. D. D. Dinja. Dušek. Dž. Dž. Džep. Džak. Dž. Dž. Džak. Dževrek. E. E. Ekser. Ekler. F. F. Fioka. Fontana. G. G. Golub. Golman. H. H. Haljina. Hiljada. I. I. Igla. Igračka. J. J. Jabuka. Jaj. K. K. Konj. Klavir. L. L. Leptir. Lepeza. L. L. Ljuska. Ljuljaška. M. M. Mašna. Malina. N. N. Novine. Novčanik. Nj. Nj. Njuška. Njiva. O. O. Ovca. Olovka. P. P. Pile. Paprika. R. R. Reka. Rotkva. S. S. Slika. Slušalice. Š. Š. Šuma. Šišarka. T. T.
tenis, teleskop, u, u, ulica, udica, v, v, voz, veverica, z, z, zid, zub, ž, ž, žaba, žena.